Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u moj novi intervju, moj novi gost, direktno iz Šapca, Uroš Vesić. Pozdrav Uroše, kako si? Evo, odlično, Bog hvala. I? Nije loše. Hvala ti još jednom što si se odazvao na poziv da odradimo intervju. Uvek. Velika stvar za tebe, za tvoju MMA karijeru, nastupaš na Armadi u Vršcu 21. oktobra, eto, ostalo je bukvalno par dana, 6 dana do tvoje borbe. Kako je došlo do te borbe, nije te bilo već duži vremenski period? Pa, treba na Titan FC kada su pravili zajednički event, međutim protivnik se bio povredio, tako da sam ostao bez borbe i onda sam ostao od januara, nisam borio od SBC-a kad sam radio u januaru. Tako da sam ostao bez borbe do sad i onda to mi je sad bila najbolja opcija. Da, dobio si poziv od Dade, protivnik Naser Kalantari, Iranac. Kako si upoznat sa protivnikom, jesi ispratio neke njegove borbe? Na SBC-u za titulu 77 kg, pretposlednju borbu sa Olegom i posljednju borbu sa Muftićem, je li tako? Da, ispratio sam to sve. Šta imaš da kažeš o protivniku? Pa tvrd borac, dobro rvanje, ono, dobar je, mislim, što nije niko za poceniti, to je takav sport. Ali ono, mislim, ja i želim što bolje protivnike, tako da jedva sam čekao tako sa Jovom trenerom sam se dogovorio, pitao me, jel hoćeš, ako hoću i to je to. Da, gde se pripremaš za ovu borbu? Pa idem u Sehutor, u Beogradu, kod Jovana Milićevića, tamo se pripremam sa cijelom njihovom ekipom i ovdje imam svoja 2-3 sparing partnera koji mi pomažu u pripremama ovdje u Šapcu i tako. Da, Jova ti pomaže i ono, sparinguješ sa jednim od najboljih srpskih boraca, sa Duletom Todorovićem. Koliko ti znači sparizi sa likom koji je u UFC-u? No, to je kao da ja bi svaki dan igrao sa Messijem fudbal, ono. Tako ja to vidim. Tako da dosta se napreduje i to. Ja tu uopšte nisam ni znao ko je Uroš Vesić, još ti tu i Šapca, blizu smo. I ono, početkom godine kad sam bio na SBC-u i kad si pobedio onog Robsona iz Brazila, lik 40 borbi, ti 1-3 skor i ono, apsolutno iznenađenje, svi su bili iznenađeni kad si ostvario tu pobedu. Borbu pre Robsona sam radio 15. oktobra prošle godine na današnji dan, pa se desno smo sudarili glavama i zbog toga imamo i ožiljak, ne znam koliko se vidi. Ali su dali pobjedu tom mom protivniku. Tako da, ono, ne znam, ja tad nisam bio iznenađen toliko. Da, ljudi te ne znaju, kad si, ti si 2019. ili tako krenuo si svoju MMA karijeru? Pa da, ono, u Moskvu, prvo sam tamo 2017. ili 18. sam se borio ovdje kod nas amaterski, nešto kratko. Posle toga sam bio u Moskvi, tamo sam započeo profesionalnu karijeru. Ono, da kažeš Moskva, Rusija, da se krene karijera, nije to baš idealna priča? Pa nije, ono, tamo je najtvrđe i gdje god da sam otišao, bilo koji klub, bilo gdje, uvek svugdje mi je bilo lakše nego tamo, tako da ono, mislim, tamo sam se prekalio, ne mogu kažem, ono, stvarno sve što mi je trebalo u početku da bi se prekalio, tamo sam se prekalio sa najgorima, što se kaže. Da se vratimo sad na ovu borbu na Armadi koja će se održati u Vršcu, jel imaš neku taktiku, šta ste spremili, gde vidiš neke nedostatke tvog protivnika? Pa ne bih baš puno da... Mislim da taktici, Jovan Milićević normalno mi je sve to spremio, otvorio oči za mnoge stvari, onda trebamo taktiku, ali uvek taktika može padne u vodu i onda da bude sa preživljavanje, kao što je sa Robsonom bila posljednja borba, da smo spremali jednu taktiku, a on izaš u kontragardu, onda je sve bilo palo u vodu, onda na preživljavanje, što se kaže. Kakav komentar imaš na Armadu? Ovo će biti tvoja prva borba na Armadi, ispratio si vjerojatno prethodnih 5 evenata. Kakav je tvoj komentar? Prvo, ono, cijela organizacija, drugo, i dobra je baš za promociju i domaćih boraca i to, tako da mi je ono sasvim okej i dobro, mislim. Ono.
nemam ništa loše rekao li. Da li možda u budućnosti isto, posle ove borbe, posle pobede, da li isto možemo da te očekujemo da ćeš raditi Armadu? Pa, to sve zavisi od Jovana Milićevića. Ja sam sa Jovom priči i ja sam njemu lojalan, on šta god odluči, to će tako biti. Ja sam s njim, gde god, tako da, to je to. Kako uspevaš, koliko nedeljno si u Sekutor, koliko ideš za Beograd, koliko si u Šapcu, koliko treninga radiš nedeljno? I vam pripremaju pripremam dnevno, a što se tiče Beograda, jednom, dva puta sedmično koliko stižem, ovdje imam dvojicu sparing partnera sa kojima radim, sad mogu ih imenu i ne moram, ali to je to u principu. Kako uspevaš, rekao si da imaš, privatno si mi rekao da imaš svoj klub tu, da treniraš momke, kako uspevaš, je li ti to jedini posao da radiš treninge ili nešto radiš pored toga? Pa da, ja volim to da radim i dosta mladih momaka i mnoge svoje greške ja vidim na njima i meni to nije nikakav teret, normalno kad imam 5-6 treninga dnevno, kad držim i dva svoja, onda jeste to malo zamarajuće, ali ne znam, radio sam najgore poslove, najteže poslove, gradilište, ne znam ja šta, po 10 sati dnevno, pogotovo u Moskvi kad sam bio, 4 sata dnevno projedem u prevozu, metro, 10 sati na gradilištu, idemo i odradim trening, tako da meni ovo sve, mislim, ne bi se požalio, iskreno, da mi je to teret, nije. Šta možemo tebe da očekujemo u Vršcu, šta publika može, kakvu borbu ćeš pružiti? To je jedino sigurno 100%, da li ću biti povređen, da li ću odati sigurno 100% od sebe i sve što mogu i u datom momentu, normalno, a što se tiče, ne znam šta bi puno rekao, ali ne vjerujem da će to otići u drugu rundu ili tako nešto, tako da Jel možeš za kraj da pozoveš publiku da dođu u Vršac, da podrže tebe i ostale momke? Pozivam sve da dođe 21. oktobra na Armadu u Vršac u hali Millennium, da podržite sve naše borce koji se bore i da očekujte vatromet svejedno, tako da dođite, nećete se pokajati, slobodan je ulaz. Važi, ništa brate, želim da ti se zahvalim što si pristao na intervju, što smo odradili i želim ti svu sreću. Hvala ti puno, želim sreću i pratim, dosta ste aktivni, dosta izbacujete non stop intervju i to sve, tako da želim vam svu sreću u daljem radu i to je to. Ništa ljudi, ovo je bio Uroš Vesić, zapratite Uroša, zapratite MMA Respekt i vidimo se u Vršcu, pozdrav za sve. Thank you.